nama jedan veliki izazov. Mi smo već više puta imali prilike nastupati uz trubače, ali naravno ovakav kvalitetan ansambl još ne i pred ovakvom velikom publikom ovde mali jedan detalj da izigramo, nama je to posebna čast da smo tu. Odlučili smo se da napravimo kao neku kraću koreografiju sa korakom čačak, da ima više formacija i to je bilo nešto novo, zato što smo uvek imali već gotove koreografije koje smo naučili i odigrali. Ovo je sad bilo više kao neka improvizacija što smo svi zajedno sklopili, tako da smo mogli da dajemo ideje, da sami pravimo kad ćemo polukrug, kad krug, tako da je bilo zanimljivo. To je nešto što bi možda rekla kao da je novo i naravno skroz je drugačija bina nego što smo mi navikli. Mnogo je šira i mnogo je uža i zbog toga smo trebali da menjamo i šopske koreografiju koju smo imali već gotovu. Uvek nam je velik doživljaj kada igramo uz živu muziku, a sad nam je velika čast da nas prati orkestar Bobana Markovića. Eto, mi smo se pripremali ne samo naše društvo, nego još neki članovi Kuda Ruzmarina i bugarskog Kuda Martenica, tako da to nije samo naša čast šta ćemo danas prikazati. Nadamo se da će sve biti kako treba. Uopšte nemam tremu, super je sve, osjećamo se fenomenalno. Raspoloženje kod nas u Tabanu uvek je najbolje. Ovde su naši mladi igrači, ovde su stariji, tako ja mislim dobro se osjećamo uvek svugde. Večera su sa vama nastupili i srpski folkloraši i izvanredna solistkinja. Kako je došlo do te saradnje? Evo, prvi put u jednoj ovakvoj kombinaciji. Nešto smo mi se dogovarali da nešto tako napravimo i ovo je naš prvi nastup. Nadam se da će ovo biti nešto što će publika moći da gleda i da uživa i sigurno ćemo mi predstaviti ovo još u kojem gradu u Mađarskoj, najvjerovatnije.